Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. Došli u vaš omiljeni show Majke i Snajke. Lepa seka, a ova nedelja je takođe lepa. Simpatičan Raša. Imali smo neke divne goste i jedva čekam da vidim koga ćemo to ugostiti večeras. Znam da i vi jedva čekate, zato predlažem da naš show počne! Ove dame su nam vrlo dobro poznate, ali moramo predstaviti naše finalistkinje. Naše snajke su Marija, Nives, Tanja i Aleksandra. Šta bismo mi bez naših majki? Do polufinala stigle su Ljubinka, Dragana, Slavica i Vera. To su naše drage finalistkinje. A kao što znate, i večeras ćemo ugostiti neke divne ljude. Da saznamo sa kim se to družimo večeras. I konačno je došlo vreme da podelimo sa vama ko će to kuvati večeras. Sa nama su Jovana Jelovac-Camnić i Sofija Perić, dve divne dame koje će ovo veče ulepšati svojim prisustvom. Dobro veče, dame. Dobro veče. Dobro došle. Hvala. Bolje vas našli. Divno izgledate. Hvala, takođe. Kako vam je kod nas? Na početku odmah da. Pa prelepo, malo se plašimo. Što? Ja ne. Koga čega? Ti ne. Dobro. Ne, ja sam jako uzbuđena i srećna što sam ovde, scenografija, sve tako divno. Dobro. Jedva čekamo da počne. To znači da znaš da kuvaš. Ja se plašim zato što imam sve krvu. Ne baš, ali mislim da će imati sreće. Aha, dobro. Jeste se vaze dogovorile ko ide u kuhinju majke i ko u kuhinju snajki? Ja ću majke. Dobro. Dobro, dame. Onda izvolite, zauzmite svoja mesta u kuhinjama. Jovana će kod mene, Sofija će kod Raše. Znam da ćete se prijatno iznenaditi kada vam predstavimo muškog člana njihove ekipe. Sa nama večeras jedan jedini Čeda Čvorak. Ćao. Čedo, zaista nam je drago da si sa nama večeras. Hvala. I hvala ti što si prihvatio da budeš deo ovog našeg druženja. Da budem majka ili snajka, šta? Pa ti si u ovom slučaju degustator, da ne kažemo muš, sin. Može. Kao sin Dragan, nešto slično. Slično, tačno. Kako ti se sviđa kod nas? Lepo, lep studio, lepa scenografija. Mi se ovde zabavljamo sjajno. Da. Mislim, sve vidim da je profesionalno, mnoge face i poznajem. Da, vidiš ove dame koje sede ovde. Ovo su najbolje od najboljih, naše finalistkinje. Ja nisam iskreno razumeo, mislio sam da su snajke i njihove majke. A sad shvatam da su svekrve i snajke. Samo da kažem, svekrve, reč svekrva je nastala od srpske reči svekriva. Tako da je svekrive i snajke. E, da ti kažem, kod nas su stvarno divne svekrve koje vole svoje snajke. Uvek su, uvek. Mi ovde rušimo predrasude što se toga tiče. Tako da, pretpostavljam da će se Jovana i Sofija lepo snaći, a da ćeš ti pogoditi ko je šta spremao. Ti nemaš neki veliki zadatak osim da degustiraš i da uživaš. Ali i veliki ako moram da ocenim. Jel ne moram? Moraš da odabereš čije jelo je bolje. E pa to, nikako ti nije zgodno. Jednom sam bio samo žiri i vikali su mi ua i nikad više niste da... Ovde niko ne viče ua, verujem. Ovde niko ne viče ua, još ako pogodiš, presrećni smo zato što novac koji ostavimo kao dnevnu nagradu ide u humanitarne svrhe. E, bravo, to je divno. Tako da svi navijamo za tebe, a izvolite Raša i ti da birate jelo. Ajmo ti ja da izaberemo jelo, evo stani ovde pored mene. Raša, šta treba da radim? E, trebaš ti lepo nama da kažeš neki broj. Ma da, kaže prvo broj, pa ćemo da vidimo šta je iza broja. Seko, koji bi ti volila broj da ja kažem? Pet. E, nemoj. Šta nemoj? A, gotovo ti je sad, sad ćeš da vidiš, odabro si. Burrito. O, Rašo. Dobar je burrito. Pa lepo je izabrao. Dobar sam si. Lepo si izabrao. Upoznali smo se par puta, burrito je dobro. Prvo, hvala ti što si meni dao prednost da ja izaberem. To niko nikad nije se sveći. Pa ni ti, Rašo. Pa ja ne biram. Ja ne biram. Ja samo spremam tebi specialitete. A drugo, meni ovo zvuči sjajno.
Ovo je prvo jelo koje nije slatkiš ove nedelje. Imali smo samo slatkiše. Polako, nemoj dva puta da kažeš. Što? Pa možda umjesto soli bude šećer. A to, dobro. Slatki burito misliš. Dobro. Da, stvarno to neko nije pravio slatki burito. E, moj ti, svašta smo mi ovdje, Čedo, probali, da znaš. Ozbiljno. E, ovako, Čedo, izvoli zauzmi svoje mjesto kroz plava vrata na pijaci, sačekaj dame. Hoću. A vas dve spremite se za nabavku. Drage dame, imate 2 minuta da pokupite sve potrebne namirnice sa spiska. Za svaku zaboravljenu bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Čeda vas čeka na pijaci, a vaše vreme za nabavku kreće sad. Srećno! Izvolite, čekaj, vrata su kliza. Ja moram da se bravo. Moram da se izvijem. Bravo, Snajka. Ste videli ovo? Izula se. Pametna žena, znašla se. Tortilja. Sad me oduševa. Ne bi trebalo da je u frižderu, ali verovatno jest. Tako je. Molila. Ima neki koleginica moje koji se tako izuju, pa peva i beš. Još jednu tortilja. Vidao sam. Čuljek, cipela. Imam još jednu tortilja. Šta ima vez? Što, nisu imale za broj veći šta da kupim. Drugo je mlevano. Pa mislim, ono, dečije su jeftinije. Ja ti se raša, ne bi izula kad bi umrla, jer zamka sam na štikli da sam lepša i višlja. Koliko dohvatiš ti procenu? Aj, ti si ozbiljan profesionalac. Sveži ili ovaj... I sigurno nećeš kupiti obuću koja te žulja. Jel tako? Od paradajza, uvijek se nalazi jedan pored drugog. Dobro. Stanislav će izabrati sigurno, koja samo žulja. E pa dobro, to nisam znao. Paprika? E, naučio si sad. Sad jesam. Imate još 1 minut za nabavku. Pretpostavljam. Majonez. Majonez, gde se nalazi majonez? Šta gledaš? Ne znamo. Pa u frižideru, brate. Pa u frižideru, našla, dobro. Gledam firma koja je. Ketchup isto, pogledajte, tu bi trebao da je ketchup. Čedo, dobar si Čedo, lepo si pitao gde se nalazi majonez. Bravo. Da, dobro, da, pretpostavljam. Dobro, dalje. Ketchup uzeli, kiseli krastavčići bi trebali da su isto drugovi od njih u frižideru. Šta radiš, Rašo? Čita Marku. E pa ove ambalaže nas zbunjuju. Cornflakes. Još 30 sekundi. Tu to pravo nešto. Dobro. I još samo kačkavalj. To je isto u frižderu. Kačkavalj. I to je završeno. Završeno. Oni mi govori gde šta stoji. Pa neka, imaju pravo. Shopping. To je završeno. To je to. 15 sekundi. To je to. Bravo. Završile ste. Bravo. Svaka čast. Evo, ja ću da pridržim korpu. Hvala vam puno. Boga mi kako. Ti pomažeš, Čedo. Svaka ti čast. Da ti kažem, jagnjeća plječka ostaje posle, preko burita. Aha, e, dobro. To je moderna sad, moderni burito. Daj ćemo. Ble. Ajmo mi da vidimo šta ste vi uradili. Čedo, izvoli. Tortilja. Tortilje. Dokaz materijal. Dobro, jel imamo tortilju? Majke. Imamo. Vi? Imamo. Tu je, bravo. Tako je. Mleveno meso, nisam saznao od čega je, ali pretpostavljam da je od... Od nečega. Od nečega, da. Jeste, to je to. Tu je. Dobro. Bravo. Paradajz svež. Komada nekoliko. Nekoliko isto. Tu je. Tu je. A pored njih su uvek krastavci. To je za njih, vi ste stavili da budu drugovi. Aha, to je to. Dobro. I onda imaju paprike, one su isto blizu bile. To je bilo lako. Jeste. E, majonez je bio problem, on je bio u malim nekim kuticama. Jeste, ambalaža nas je zbunila. Tako je, malo zbun je bio. Ali ste našli majonez. Gde majonez? To je, bravo. Ovo imamo 2, ovde 1, znači 2-1 za majoneze. Dobro. Kečap takođe je bio blizu. Evo ga. Vrh. Kiseli krastavci su bili isto sakriveni. Tako je. Dobro. Cornflakes je bio pravo. Jel se dobro sećam? On sve zna. Svaka čast. To i kačkavalj je bio u frižderu sakriven. Pa nije bio sakriven. Pa vidi, sve su našli. Čedo, mislim tu je i to, jel to to, sve? Tako je. Znaš šta, ti bi mogao da nam sređuješ pijacu, zapamtio si... Ne, piše tamo, po 100 eura ispod je bilo, ali nisu našli. Pa nisu našli, a pa onda ništa. Bilo je po 100 eura, ali... Ništa, to je... Čeda je ljudi zapamtio namirnice gde se nalaze na pijaci svaka. Jesam bogat. To je u redu. I mogu bi da kažem i cene u prodavnicama koje su blizu. Ne bi pogrešio puno. Sigurno. Najviše je poskupio crni luk. Jel jeste? Jeste vidio koliko je? 180 dinara. Na 130, pa niko nije normalno. Pavlaka, Pavlaka je najbolj. Gasi kamere, bre, prekidaj. Gasi kamere, gasi internet. Kilo luka, šta je ovo? Gasi internet. Gasi kamere, gasi internet. Sreća nije bilo crnog luka unutra. Jeftina klopa. Dobro. Čedo, hvala ti. Molim. Sigurno si glasno čitao čim su one sve nabavile, ali davao si instrukcije svaka ti čas, snalaži si jako. Tako da, tebi hvala. Mi se vidimo posle na degustaciji, a vas dve dame spremite se za kuvanje. Neka stane planeta. Stop! Sipa!
Ja ne mogu da verujem. Rašo. Pa ona je Maša. Pa ja sam medved. Seko, ako ovo meso zagori, zvaćemo rajdera i patrolne kuce. Ja, i meni je čast da pevam pred tobom. I meni je zadovoljstvo da te slušam. Šta ću ja među živima? To što me ne voliš, to je tvoje pravo, moja sudbina. Šta ona to radi? Ona to opet vraća na vatru. Ništa, pusti ti. To nemoj ti da gledaš šta ona radi. Ma pusti, to mladi, to ludo, to ne zna šta radi. Aha. Nisi ti ništa loše uradila, nemoj da misliš. To i ja radim isto. Čeda čvorak, njih dve. Šta je ovo danas? Pa crtani film neki. Neki crtani film. Boga mi, Rašo. E sad mene zanima, da li postoji nešto ili ta jedna numera koja ti je najmilija? Pa ima. O Lunina nebo zna. Nebo zna? Da. A razlog zašto me zavoleo sam shvatio 10 godina kasnije. Drage dame, zbog dobre nabavke niste izgubile ni jedan minut, što znači da imate sat vremena. A vaše vreme kreće sad. Srećno! Srećno! Hvala! Rašo, hoćeš da im kažeš nešto? Jelo, evo, pomoći ćemo. Ja samo da kažem da je ovo uvek jače i brže. Aha, obavezno. Sofija, da li ti znaš kako se pravi burrito? Znam, znam. Baš ga često jedem i obožavam da jedem burrito. Dobro, s tim što ćeš praviti burrito sa mlevenim mesom, a ne sa piletinom kao što to obično spremaš, je li tako? Da, obično spremam sa piletinom jer treniram, pa je nekako piletina sa mnogo manje masti, znati sam. Jeste, jeste, ali juneće mleveno meso je možda zdravije. Pa možda jeste. Ili ako imaš domaće piliće, kao što ja dobijam preko veze domaća jaja. Tako se, evo ga, proziva me, nisam jutro zonela jaja. Ne, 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 nije to prozivanje. To neću sutra, dobro. Ne, to nije prozivanje. Da li sam te zvao i rekao sam, podsjetit ću te. Jes, i nisam. Jesam te podsjetio? Nisi. Molim lepo. Jel vam treba svoj meso? Molim? Jel vam treba svoj meso? Pa ona je stavila sve svoj meso. Sve. Nećemo, a? Pa nećemo sve. Da izvadimo pa. Slabo, slabo. Dobro. Ne treba nam sve. Pa ne znam ja koliko vas je gladni. Jovana. Evo, ako sad ćemo da vam kažemo, dame, vi pravite jela za 7 zalogaja. A, 7 zalogaja. Ovde je degustacija, tako je. Degustiramo Raša i ja, 4 majke, na primjer na tvojoj strani, i jednu za Čedu. Dakle, 7 zalogaja nam treba. Eto, tako da čisto znate količinski. Možda ne moraš svo meso, ako si stavila slobodno, odbaci. Pa, četička greška. Slobodno, nije gotovo, ona je odbadila. Nije, ona je odbadila, slobodno. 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 Zbog vremena i, mislim, previše je to stvarno. Slobodno odvadi. E, dobro. Može, bravo. Seko, mala pomoć, Vegeta, gde stoji? Evo je. Ja bih rekla da ti spremaš jelo, da si ti kuvarica. Jeste. Nekako znam kad se uklatim kupač. Čekaj, Raša, ja ne znam gdje je šta ovdje. Pitaj slobodno. Dođi, molim te, ne znam gdje je šta. Evo me. Su, dobro. Ovako imam i kod kuće. Eto. Evo, biber ako treba. Dobro. Hvala. Biber. Može malo. Šta imate još od začina tu? Sve. Sve. Šta ti pade na pamet? Kažeš. Čak i neki za koji nisi čula, potpisujem. Sigurno, sigurno postoje začin za koji nisi čula, ali... Jer mi svaki put... Šta je ovo, pirš? Od Raše saznamo za neki novi začun koji nismo čuli. Ma stavim ja sve i to je to. Sofija je jedno mlado, lepo, slatko stvorenje, toliko živahno, tako da izuvanje cipelica mene uopšte ni iznenadilo. Tako sam nešto i očekivala. Nadala se da će uraditi. Bilo je super. Jovana, osim što si ti glumica i voditeljka, kao što znamo, ono što je meni najinteresantnije je to da si ti mnoga detinjstva učinila lepšim. Hoćeš da nam kažeš nešto o tome? Ja sam imala iskustvo jednom. Dobro. Ali da nam kažeš ti nešto o tome, pa ću ti onda reći šta sam ja radila. Dobro, verovatno misliš na moj rad u crtanim filmovima. Tako je. Koje obožavam. Ja sam dete u duši i dalje i ja crtane filmove obožavam. Ja isto, dan danas gledam. I zamisli moje sreće kad su mene pozvali i pitali da li bi pozajmila glas Štrumfeti. Stvarno, bila si Štrumfeta. Bila sam, da. Ja, pa to je stvarno nešto najatraktivnije. Pa jeste, ja nisam mogla da verujem. A ja sam sada Gargamelova mama. A, stvarno? Da, sada sam Gargamelova mama. A šta, kad kažeš sada, je li to nešto sad novo? Pa da, sada se radi novi serijal kao TV serijal. Nije dugometražna varijanta. Je li ima neko mene da pozove tu? Jesu svi dobili uloge sve?
Samo ti nisi. Evo ja se javljam besplatno, samo da to radim, ja to toliko volim. Sram ih bilo, kako su smeli da te ne pozovu? Ne znam. Kako su to mogli? Ne znam. Kako su to mogli, pa ja sam bila štrumfeta. Pa znam, sada mi kaže, nisam to znala. Znaš koja sam bila? Nisam bila plava, bila sam crna, ona koja se pojavljuje, veksi. Malo drugačija. Malo bila zla. Iako ja mislim, nisam baš jedna pitomica. Ja sam baš pitomica. Jesi, da. Jesi, jesi. Jesi upoznala Jovana nekad pitomu kobru? Naravno, kako nisam. Nisam. Da, jeste. Crtani filmovi su zaista moje čistilište. Jel imaš neki broj koliko si do sada? Ja, premnogo. Premnogo. Ja to radim svake nedelje, već 11-12 godina. Ubre. Moja lična karta je Maša i Medved. Tu sam Maša. Da. Stanite, neka stane planeta. Stop. Neka se... Ja ne mogu da verujem. Da, da. Stvarno. Ja sam onda tebe, čoveče, gledala u nekoj misli kad si ti bila gost i pričala o Maši. Jeste, verovatno, da. Jesi ti imala neke fore da pozoveš neko dete kad ne znaš? Da, da. Pa to sam gledala i slušaj. Moj sin tada, ja se porodila pre, na primjer, 2 godine, tada kad sam te videla i kažem, Mio, i kad bi našla ovu ženu, samo da mu se javi. Samo da mu kažeš šta da jede. A on je gledao. A ti si u nekoj emisiji ili ovako van, ali to se emitovalo, zvala devojčicu i rekla nešto da jede, da li piletinu, nešto grašak. Nešto, da, da. Joj, a dobro, često ja to radim za moje prijatelje ili prijatelje mojih prijatelja, da im čestitam rođen, da. Jao, koliko pa si onda ti... roditelji zalepe sliku Maši i kažu, jao, Maša zove, i onda ja kažem, ćao, srećen ti rođen, nešto radiš, slušaj mamu, i tako dalje. Tako da, deca su divna što veruju i dalje, ljude da mrazaju, sve, sve te animirane likove. A čekaj, tvoji dečaci su gledali Mašu? Naravno, pa da. Pa jel znaju da je mama, mislim? Znaju, znaju. Mislim, dobro, okej, oni su već veliki. Ne, oni prate sve moje, oni su sada već veliki, ali ja sam i u tim animiranim filmovima za dečake. Ona je Maša. Pa ja sam Medved. Pa reci joj da smo imali juče... Juče, mi smo tebe prizvali. Jesu. Mi smo juče... Juče nam je bila jedna Maša u gostima i mi smo se šalili kako su Maša i Raša kuvarski par, a Maša koja nam je bila u gostima je stvarno bila ko Maša. Isto, original. Samo je padala marama ona crvena. Da, i tako je sva bila onako nestašna. Znači više ona bila Maša nego ti Meda. A Raša nam je tako i tako ličina Medveda, pa mi smo to spojili. Tako je. Tu su patrolne šape. Ne, to ide na mraz. Dobro. Tu sa Maršal. Maršal? Da, ove što pada i smotan je. I to je specifično jer igram dečak. Dečak. Da, da, da. Kako to uspeš, molim? Pa lepo, transformacije glasa. Pa kaži, molim te, nešto ko Maršal. Kao Maršal. Aha. Seko, ako ovo meso zagori, zvaćemo rajtera i patrolne kuce. Jalo, jalo. Nisam čula. Tako, mislim, svi, tu je baš mnogo uloga. Pa ti si baš, da. Da, i Minnie Mouse, i Sofija Prva, i Lola, i Mila, i Paklene ulice sada, što je jako moderno, sa sve animiranim Vin Dieselom, i Svet iz doba Jure, i sve živo. Jasno. Imam sreću da se toliko bavim tim poslom. I možemo da budemo najbolje drugarice? Može. Neću te koristiti. Samo da kažeš da sam ja nekad imala neku ulogu, možda se neko od mene seti. Pa naravno, zašto da ne? Inače, ako ja voliš to obožavam animiranje. Obožavam. Pa, zašto da ne? Ja idem tebi u bioskop da gledam to. Tebi je mikrofon valjda tvoje najjače polje, tako jest. Da... Ja, jel mi veruješ da... I tebi bi mogli da iskoristimo da nam pevaš u crtačima. Eto. Pošto ja to, na primjer, radim vrlo školski, ne pevam. Dobro. A u animiranim projektima je izuzetno potrebno sad da se peva. Sad sam ozbiljan, možda me preporučiš. Mogu, naravno. Ja što zamisli? Ja budem... Bićeš. Šta? Bićeš. Šta će biti? Pa onda dođe Raša na bioskopsku premijeru, a ti se poklanjaš. Ja. Kaže, to sam ja, ja bi se srušila, veruj mi, pre nek što bi se poklonila. Ne bi. Jao. Mogu ti reći da to kad sam kad sam bila u Štrumfovima, imali smo premijeru, tako sam se osjećala nekako moćno, bitno i drugačije. Konačno nije pevanje, nije ništa, neki drugi ljudi, sve je drugačije. Jeste, bukvalno. Jeste. A posebno ta deca koja su očarana. Da, a deca... To ne može ništa da zamijeni. A moj šok kad sam ušla u gluvu sobu u studio, pa gledam lik i... Da, da. I skidaš susane. I skidam susane i prič. Kako je to dobro iskustvo. Yes. Vezano za moj posao, a i nije. Nije. Da, jer ti moraš... Ali dobro, nije retko da vi pevači često imate posla u takvim projektima. Pa, mislim, nije sad ni prečesto, ali nije, ni prečesto, retko. Da. Ipak je to glumački zadatak. I meni je bilo fascinantno što
kad izgovaraš, ti moraš da napriš facu kakva je kod animiranog lika da bi dočarao što više. Da bi bilo što originalno. Tako, da bi se emocija sklopila sa onim što deca gledaju i vide. Jovanino zanimanje je jedno fantastično zanimanje. Radi sa djecom, radi za djecu, što je možda jedno od najljepših zanimanja. I naravno, i moji unuci gledaju taj crtan i ja sam oduševljena njome. Ja sam skoro sve spremila. Svaka ti čast. Sofija je Raša, jedna mlada, talentovana dama. Ona je to iskoristila, svaka je čast. Sad ćemo mi o Sofiji. Sofija je jedna mlada, talentovana dama. Bavi se pevanjem. Možda, ako bude htjela, može nešto nam otpeva. Mi se nikad ne ljutimo, ali tako? Nikad. Što da ne? Sofija, ti si se predstavljala prvo kroz neka takmičenja, ali tako? Tako je. Kaži, koja? Pinkove zvezdice, to je jedan dečiji talent show. Kako si imala tolika tada godina? Imala sam 12-11 godina, ali pevamo svoje 6. godine. Joj, što si slatka. I to mi je velika ljubav. Ja dolazim iz jedne muzičke porodice i drago mi je, stvarno sam privilegovana što sam imala tako jedan lep dom. Dobro. Mama, tata? Tata je magister harmonike, mama je solo pevačica. Iz Ukrajine je. Iz Ukrajine? Jeste. Tako da sam ja pola. Znaš ti ukrajinske pesme? Kanješno da znaju. Ja! Kanješno! Bože, danas imamo baš talentovane gošće. Hvala se. E, baš vam je drago. Hvala puno. I od tog pojavljivanja, mog prvog javnog većeg pojavljivanja u Pinkovim zvezdicama, sve do dana današnjeg pevam. Kroz Balkansku ulicu, kroz Beoviziju, kroz mnoge televizijske emisije. Sada sam, ne do skoro, nego već neki period radim i imam i svirke, imam i svojih pesama. To sam htjela da te pitam, jel imaš svirke? Tu se najbolje nalazimo mi. Lepo je televizija, emisija, sve je lepo, ali kad smo na svirkama uživo, tu je nekako srce na pravo mjesto. Jest. Pa prošla sam otprilike sve što je bilo potrebno. Ono prvo, imala sam naravno iskustva u pevanju na televiziji, onda akustične svirke, rad na, bukvalno ono kao veseljima, sve to. Bravo. I dan danas to ja pevam i sve, ali eto, drago mi je što svakoga dana rastem i sada pevam po klubovima, tako da drago mi je zbog toga. E, sad me zanima, je li imaš svoj band ili ti pevaš solo po klubovima sa nekim bendovima koji su tamo? Ja sam sigurno sjekao da je najteži bio tvoj problem, možda nađeš klavijaturistu koji peva. Ja to sada tražim, tako da oglas. Dobro. Za sada trenutno smo ja i klavijaturista, ali u planu mi je da jednoga dana iza mene stoji... Malo to proširite. Jeste. Polako. To su počeci jako lepi, naravno, ali sigurno sam kako budeš ti rasla, rasla tvoja karijera, tvoja zarada i sve ostalo, tako će i da raste band. To je potpuno prirodno. To tako ide. Ja bih jako volila. To tako ide. Sofija, mene zanima šta ti pevaš, koji žan? Pretpostavljam ti pevaš i zabavno i narodno, ali gde se ti pronalaziš najbolje? Šta voliš? Kog pevača, pevačicu? Koji stil? Ja sam počela prvo sa narodnom muzikom, jer se to prosto u mojoj porodici slušalo. Ja sam iz Požarevca i to je jedno malo mesto i prelepo. Kako bre malo mesto Požarevac, bre, pa svi znamo te pored. Pored Požarevca. A jesi rekao pored Požarevca? Pored Požarevca sam. Ja sam inače iz jednog sela koje se zove Lučica, ali obično ljudi malo znaju o tom selu i onda meni je lakše da me prosto zapisuju. Ko kaže, evo ja znam gde se nalazi to selo. E, pa eto. Dobro. E sad, kaži mi, dakle, porodica narodnjaci. Porodica narodnjaci, iako su mama i tata završili klasiku. Nema to veze. Nema to veze, mi to slušamo i to sam počela da pevam. Posle sam uz takmičenjima prosto bila prinuđena da pevam pop muziku. Da. Ali sada pevam sve. Sve. Bravo. Tako da, eto. Bravo. A šta ćeš sada nam otpevaš? Hoćeš nam otpevaš nešto, jel želiš? Da, želim. Dobro, samo da se ne stidiš. Ima ljudi koji se bave pevanjem i dođu ovdje i kao, joj, glupo mi stidim. A, ne, ja se sjeko nisam taj. E, bravo. Ne, ja nije biraj šta hoćeš, pevaj. Šta god želiš, šta ti na srci i duši. Hoćeš neku ukrajinsku ili ćeš neku našu ili ćeš i jednu i drugu? Sekinu ću. Naravno. Joj, meni je čast da pevam pred tobom. I meni je zadovoljstvo da te slušam. Ajde ovako. Hej, šareni leptir u mog sivila, ne idu ni nevini sa krivima. Šta ću ja među živima? To što me ne voliš, to je tvoje pravo, moja sudbina. Ceo život pogrešne sam ljubila, što bi izuzetak bio ti.
nešto. Tačno se vidi da ti potičeš iz porodice u kojoj gruvaju narodnjaci. Tako je. Svaka ti čast. Hvala. A neko ko zna da peva narodu muziku, zna i zabavno. Tako je. I to je tako. Tako, to je tako. Svaka čast. Hvala puno. Super si, toliko lepo zvučiš, toliko imaš emociju u glasu. Koliko imaš godina? 22. Ti si toliko mlada da će tvoj glas još uvek da se razvija i da raste. Svaka ti čast. Jeste, to mi je stvarno cilj, da svakoga dana rastem. Bravo. Iznova i iznova, da nikada bukvalno ne prestajem. I da kažemo, naravno, evo tu je i Čeda, on to može i da potvrdi, glas mora da se trenira, da se vežba, kao i sve drugo. Jeste. Naravno da je talent najvažniji, ali moramo nekako i da... I znaš šta je još važno? Taj tvoj osmeh. Ta tvoja vedrina. Znači, nema šanse da ostaviš bilo koga ravnodušnim. A još taj glas, stvarno svaka ti. A ja ću da ti kažem, hvala. Vrlo slično, ali opet malo drugačije. Energija je pola posla. A ti imaš energiju, imaš samopouzdanje i to je najvažnije. Sofija je jedna nevjerojatno talentovana devojka i prelepa, tako da... Ne znam šta bih više rekla, osim da dobije anđelska krila i da poleti. Bukvalno tako. Ja kad sam gledao crtače, odnosno deca kad su mi gledala crtače, pa i mislim... bio je aktualan Nodi. Aha, dobro, ko da. Ko je to, ne znaš ko je? Mislim da je to u pitanju devojka, ali ne sjećam se ko je. Jeste devojka tačno. Sigurno. Da, da devojka, sam mislio... devojka je, da. I to nije uopšte tako često, kao što sam ja. Da. 100 puta dečak. Mislio sam da ali znaš, ali... Sunđer, Bobi, Noti... Što, si tu bila? Nisam, ali to je devojka. Neko, evo sad i... Evo je sad i Evo je sad i Sunđer Nisam, pa to ne, je bilo ali sve pre mog početka. Ja sam... Dobro, mlada je da bi bilo u Sunđer Bobu i u Nodiju. Ja, znaš gde se mi najslađe? Da, Nodi sam ja isto puštala mom prvom sinu, ali je već tada bio uveliko izašao. A znaš gde se mi najslađe? Kad jedeš onu roze kašu, pa preteraš, pa skuvaš za tri sela. Pa najde se i Meda i ona, pa ja zinem. Ali neću kroz ekran. Neće. Pa dobro. Nego, ja kad budem rekao sad mom sinu da sam ja bila sa Mašom, on neće verovati. Pa neće. Da. I čak i sliku da joj pokažeš, znaš šta moraš da uradiš? Nemoj mu otkrivati. Da slikaš i da staviš ovaj... Da, nemoj mu otkrivati. Neću da mu otkrivam, on misli da Maša postoji. Da. Ja ne znam da kažem. Zvaćemo ga. Čuo sam malo pre da si rekla da Deda Mraz ne postoji. Ne, kaže kako je divno što deca veruju toliko u prosto sve i treba da veruju. A kaže mi sve to i postoji. Činilo mi se da si rekla da Deda Mraz ne postoji pa sam se presekla. Ne, ona je rekla da njeni sinovi se i dalje raduju i misle da Deda Mraz postoji. Raduju se tome. To ti kažem, ja mislim i dalje da Deda Mraz postoji. I ja isto. Ti bi ja isto. I ti? E, dobro. U stvari svako ko donosi poklone postoji. Tačno. Jeste. Tačno. I ko nas nagrađuje, svakako. Nego, sad razmišljam, kad bi pozvali mog sina, on bi se šokirao. Kad bi mu rekla nešto? Pa da. Pa to moramo uraditi. Pa ne bi odnosno, ja ne znam nikako podre... Jel se izgube deca? A ti možda prisus... Da, izgube se jako. Kažem, evo, hoće nešto da ti kaže Maša. Meda nije tu, Maša nešto da ti kaže. I ti kaže, Jovane! Da, ali oni krenu, ali nije Mašo, ja sam stvarno, jesam, sve sam uradila, ja stvarno raspremam sobu, da, sve sam. A gde ti Meda, šta radite, jeste u šumi sad? Znači, potpuno sam... Ajde napravimo eksperiment, ajde zove da vidim baš. Ajde zove. Spava sad. A spava? Da, sad bojim ići da ga zove. Ne, to bi mi bilo strabo, to ću uraditi 100%, veruj mi. Da. Ne znam da li ovog starijeg da zove ili mlađeg. Pa u stvari ti mi saznaš da ga više vole. Jakova ću starijeg. Ja sam sve pregledala uz duži popreko od početka do kraja i ponovo nastavila 10. Mislim, mi smo sve pregledali. Koliko treba da napravim? 7 zaloga ja. Znači, može jedna na 7 komada. Može. Jao, kako lepo. Da, pa baš mi je drago da sam te upoznala. I meni vas. A i ovu lepoticu. I ovu lepoticu mi je toliko drago što smo upoznali. Hvala takođe. Šta ona to radi? Ona to opet vraća na vatru. No ništa, pusti ti. To nemoj ti da gledaš šta radi. To mladi, to ludo, to ne zna šta radi. Aha. A, dobro, pa nije loš princip. Ja obično ovako prvo grejem. Ja to radim sa tortiljama. Da je zalepiš. Da je zalepim. Da, ja isto to radim. Ja ću da ukradem foru. Nisi ti ništa loše uradila, nemoj da misliš. To i ja radim isto. Po mom mišljenju, Sofija ne greši u pripremi jela. Mislim da će se Sofija snaći u pripremi ovog jela, obzirom da je rekla da ona često i kući pravi burrito. Ove dve dime dame jako lepo napreduju. A ja juče nisam ugostila Rašu. Evo ga, već se... Pio je vodu, na pola je prestao. Čim je čuo da je pozvan u moj šou, sve ostavlja i dolazi. Kakav si ti čovek, svaka ti čast. Da je više takvih.
Rašo, jesi li vidio kakvi mi gošće imamo danas? Ja sam oduševljen. Stvarno sam oduševljen. Čeda Čvorak, njih dve. Šta je ovo danas? Pa crtani film neki. Neki crtani film. Boga mi, Rašo. Zaista je uživanje provesti ovaj dan sa njima. Jeste. Nego, reci ti meni kako njih da kuvaju. Iskreno da ti kažem, nisam toliko obraćao pažnje na njihovo kuvanje. Ti si se opčinio? Jesam, jesam. Toliko su zabavne, dve zanimljive, divne dame. I mnogo mi je zanimljivo sve što njih dve rade. Da. Tako da sam slušao pažljivo, vidiš da se nisam nešto preterano ni ubacivao. Ali ja ću da ti kažem, one su spretne su jako. I pretpostavljam da su nešto pogrešno uradili da bi ti to primetio. Ti ne možeš da primetiš to, ja bi to ne promiče. Bi sigurno, bi sigurno. Dobro. Bravo. Nego kažete mi, nisu se majke i sanjke nešto malo umirile, nešto... Pa i meni se čini. One ili razvežu, pa ih moraš opomenuti tiho, a kad ih opomeniš, onda se neću. Ništa. Nego hoćeš da pozoveš neku majku u goste. Pa ja bih da pozovem Čedu. Čedu? Pa onda neku majku. Može. Hvala ti, Seko, što si me pozvala. Nemamo svaki dan priliku da budem ja gost. A ne, Čeda. Čeda je, ne da je obeležio moje školske dane, nego mnogih, svih nas, mnogih generacija. E pa dobro, ja bih da pozovem gospodina Čedu, Čvorka, da me zameni. Ja sam lepo ugreo ovu foteljicu. Stvarno? Vidiš kako sam fin. Kako si divan, Rašo. Jesam. A gde je Čeda? Čedo? Nije, Čeda. Čeda je na pijaci, proverava gde šta stoji, 100%. A misliš da potvrdi? On se preslišava. Aha, idem ja da proverim da on nije tamo na pijaci pa da ga dovedem. Sigurno. Čedo! Čedo! E, šta sam ti rekla? O, Nuci! Čas. Selo! E, da budeš gost, malo da me zameniš ovdje kod Seki. Reci ti meni sad ovako, da li sedi? Sedi, molim te, sedi. Ti si sad ovdje gost, evo ja sam tu domaćin. Reci ti meni, jesi ti celu pijacu čekirao? Jesam, a i čekirao sam njihove... Nego jesi našao ponih 100 jevrića? Ne, to je sa Stivena. To je takmičarima ostaje da traži. To nije bilo na spisku. E, dobro, dobro. Pazi, ovdje je mnogo lepo. Pogotovo u toj fotelji. I prvi put da sam nekom ustupio tu fotelju. Evo, Seko, od srca. Od srca. Uživaj, molim te, izvoli. Hvala, Rašo. Čedo, kao što vidiš, ja sam se ovdje našla u ulozi voditeljke. Imam čak i svoj show. I što je lepo. Band Luna je pop dance band, je li tako? Tako nešto, da. Koji je obeležio par decenija. Pa od 98. od 25 godina ove godine. Čoveč. Prosto nevjerovatno. Čoveč. Nakupilo se 14 albuma studijskih, bez kompilacija, bez ničega, što isto nenormalno. I tri rock albuma koje sam izdao sa svojim raznim bendovima. Nikad neću zaboraviti, Čedo, ovako. Ja živim u Lipolistu i imam 11 godina. Dobro. I meni mama ne da da izađem, a na centru Lipolista u jednom kafiću u Bašti gruva Luna ubija. I ja čujem Luna, idu sve, mislim, bilo je tu dosta izvođača, naravno, ali mi je to ostalo u glavi, taj moment. Ja čujem počinje Lunina pesma i ja kao, mama, mogu da, ne može, škola, ne da, 11 godina, ne da da izađem. To su stvarno lepi trenuci. Ja sam vrlo brzo posle toga počela da pevam. Tad sam imala 11, počela sam u 14. godini. I stvarno, grupa Luna je mnoge... Pa dobro, ti znaš sama, to ne treba čisto pogledalaca reći, mnogo je teže opstati nego uspeti. Ali to važi samo za one koji su uspeli. Tačno. Za one koji nisu uspeli, najteže uspeti. Tačno. I onda kad snimiš dva dobra albuma, svi čekaju treći. Jeste. I sjećam se kad sam napravio onu veliku karijeru, Vesna Zmijanac i Lepa Brena su mi istu stvar rekle u 6 mjeseci razlike. Kaže, velika si zvezda kad preživiš lošu ploču. Tačno. Ja tato nisam razmišljao šta rekao, kad će biti loša ploča, stalo ću imati dobre. Ali naišlo je i loših ploča. Kako ne? Pa to se svakom desilo u karijeri. I meni i svima. Samo što to treba shvatiti na pravi način. I to su stvari koje nas pevače podignu i ojačaju ako na pravi način to shvatimo. Ba jest. Ja imam upustvo koje kaže, kad smo napravili uspeh, znaš, pa vratno i tebe pitaju šta je najvažnije za uspeh. I onda, pošto je to pitanje bilo jako često, ja sam onda smislio da je 10 stvari najvažnije za uspeh. Želim da čujem. Prvo, da imaš dovoljno talenta. Drugo, da ako si pevač, pronađeš svog autora ili svoje autore koji će u tebi vidjeti svoju šansu. Bravo. Da ne ideš po pijaci od pesme do pesme, nego da se vežeš za nekog. Tri, da nađeš producenta koji će
tu ekipu da obliči. Četiri, bravo, da nađeš aranžere i muzičke producente koji će znati da stave sve to u ram. Mm-hmm. Pet, da imaš para da sve to izguraš. Mm-hmm. Šest, da imaš sreće. Sedam, da dođeš do medija koji je sposoban da te izbaci. Mm-hmm. Osam, da imaš tu energiju da kad doživiš prvi uspeh ne poletiš, nego da, nego da budeš prizemljen, da kažeš tek ću sad da cepam. Deveta stvar je da po meni služiš tom zanatu pošteno i iskreno, mm-hmm, jer ako dolazi sve od Boga, ja verujem da dolazi, bit ćeš kažen ako to ne radiš iskreno i pošteno. Tako je. I deseta stvar na kraju je ona da si rođen u to vreme kada to što ti radiš može da prođe. Ja. Mnoge ploče su prevremene, rađene ili sa zakašnjenjem. Ili sa zakašnjenjem, bravo. I mi pitanje da li bi isti uspeli da smo spojavili 3-4-5 godina tačno ranije ili kasnije. Tačno. Ja iskreno znam, danas Luna ne bi bila primećena. Tačno. U ovom vremenu interneta i bilo tako čega, tako bili je bi Kosove budale. Da, da, da. Mislim. Bravo. Jako mi se dopalo Čedino gostovanje sa Sekom, bilo je prelepo. Čeda će svakako imati težak zadatak, zato što su odlično spremile oba jela, tako da, kako se snađe? E, sad mene zanima, da li postoji nešto ili ta jedna numera koja ti je najmilija? Pa ima. O Lunina koja? Nebo zna. Nebo zna? Da. A razlog zašto sam je zavoleo sam shvatio 10 godina kasnije. To je lepa balada, mislim, imam i boljih, ali Nebojša iz Montenegersa je imao nadimak Nebo. A. I kad god smo tu pesmu pevali, mislim, na bini, ja se setim njega. Mm-hmm. Kad god zapevamo onaj prvi deo, nebo zna, kad to krene, on mi bude u mislima. Aha. I verovatno, mislim, mi nismo bili neki ekstra dugari, ali smo se poznavali. Tako, sve. To je stvarno velika tragedija bila i neprebolna, verovatno, i za njegovu porodicu, i za prijatelje, mm-hmm, i tako dalje. Ali eto, meni je negde ta pesma se zakačila, mm-hmm, i to je. Imali smo govor gde smo hteli malo da predstavimo onu pesmu Čolićevu. Kaže, veselje se širi na sve strane. Sad slobodno po zemlji idemo, ko što kaže u Šapcu. Da. Ali slobodne pamće ćemo dane, druže Tito, mi ti Seku nemo. Ko to sinoć po Stopolu prođe, opet Tito nije Karađorđe. Da li je stvarnost ili samo bajka? Dakle, blaćo Srbi, kukala na majka. To je bio kraj spota. Ja. Ali Seku sam morao zbog tebe da kaže, druže Tito, mi ti Seku nemo. Pa malo ne stare vazduh kad kaže nemo. Nemo. Mislim, ja, šala, razumiješ, ali tad mi je rekao jedan direktor PGP-a da sam požurio da je to samo 16 godina od kako umro drug Tito i da nema. Da to nije prigodno da se šali omladinac na tu temu. A danas klinci više ne znaju ko je bio, tako da... Oni prošao voz. Propo mi fazom. Prošao voz, gotovo. Prašao, vi ste servirali? Mi smo servirali, ali wow, jako interesantna, vidi, jako interesantna tema. Da. Baš mi je, baš bilo mi je lepo da slušam Čedu. Pa Čeda je sjajan sagovornik. Skroz, skroz. Tako da, mi smo to završili, uživali smo u stvarno u priči, kod Jovane i kod Sofije. Dobro, sve je gotovo. Onda je vreme da mi najavimo našu degustaciju. Mi smo hteli da budemo fini i da čujemo do kraja. Dobro. Šta se desilo Čedo, sa Jožom. Čedo, bilo je uživanje. Hvala, ja ću jedan vic da ti pričam kad izađemo iz ovog... I želim da pročitam tvoju knjigu. O Maši Medvedu, pošto ne smijem na televiziji, aha, neću zbog dece. I želim da kupim tvoju knjigu, videla sam Boga. Ne, poklonit ću ti posle, imaš? Doliču, imam u kolima. Bravo. Eto, to bi jer je završeno. Jer mi se to već dopada u samom startu, kako se objasnim, pretpostavljam i o to čemu se radi. I pa ne, ne verujem, čitam. Pošto ja volim trilere, kod mene je sve zapetljano do kraja, uvek je kuvar ubica. Dobro. Što kuvar? Dobro. Zato što je kuvar ubica. Dakle, svi smo spremni, Čeda, ja smo se lepo isčaskali i vreme je za degustaciju. Bravo. Mašo, hvala. Bravo. Idemo kod Sofije. Pošto imam sina od 21 godinu, tako da ja bi kuvala non stop, samo da si ti moja snajka. Čekaj, ja zna sin da kuva. Ja, pa ne, ona bi kuvala, ne, samo, ja da bi kuvala samo da ona bude moja snajka. Stvarno? Toliko, da. Ništa, nauči ti sina da kuva. Ti dobi ponude. Ni to nije problem. Pa ova veličanstvena advokatica Vulić je napravila i veličanstveni burrito. I svaka epizoda koja krene bez tebe i završi se, meni bude žao što te nema. Savršeno si iznijela tu ulogu. Prvo ćeš nam Čedo reći koje jelo je po tvom mišljenju bolje, a onda i šta misliš koja od njih dve je pravila to jelo? Ako je logika, desna strana je snajka,
A ne, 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 ne. Ako je logika, lepo si rekao. Ali ovde, ja nemam baš neku logiku, pravo ti kažem. Ako je logika... Da vidimo, Rašo, kako su naše divne gošće spremile taj burrito. Prijatno, odlično, 100%. Majke. Da. Hvala. Prijatno. Mislila sam da mi bude jedan zalog, a bit će veliki, pa. Ili da. Bravo. Mašo, hvala. Idemo kod Sofije. Snajke, prijatno. Hvala. Kod nas me, a ne Sofije. Da. Da. Prijatno. Hvala, Sofije. Sad još ako znaš i da kuvaš, ja sam ti rekao, ti si završila. Valje će to biti okej. Ali naći ćemo nekog mladog, normalnog. Mada teško s kuvarima normalnim, ali dobro. Rašo, nemoj tako. Odmah neće tražiti kuvara. Ne mora nužno da bude kuvar, ali prosto da voli da se bavi tim. Ja pa dobro. Ja ne volim nešto. Da imam sina, to bi ti bilo završeno. Je li tako? Da. Bravo. Probali smo oba jela. Vreme je da čujemo šta kažu majke, a šta snajke. Snajke, kako se snašla Sofija? Da vas čuje. Marija, izvoli. Prvo, Sofija, draga moja. Požarevljanka si, moja Požarevljanka. Drugo, mama Galina i direktorka Centra za kulturu Požarevac, gde ja igram kao veteran u Ganipu. Opa, ba to. Treće, razvalila si sa buricom. Od mene... Hvala, hvala. Ja. Hvala. Eto, vidiš, naša Marija zna tvoju mamu. Eto. Kako je svet mali, brate. Ali samo za velike ljude, Seko. Da, da. Hvala vam Nives. Pored lepote koju ona ima, ja mislim kakva ocena, smešna ocenjivati bilo šta lepa. Da je prelepa. Pa zato što je Požarevljanka, ne bi mislim. Pa sigurno, da. Ali, pošto imam sina od 21 godina, tako da ja bih kuvala non-stop, samo da si ti moja snajka. Čekaj, ja zna sin da kuva. Jao, pa ne, ona bi kuvala, ne, samo ja da bude njena snajka. Ne, ja bih kuvala samo da ona bude moja snajka. Stvarno? Toliko, da. Ništa, ne uči ti sina da kuva. Ti dobije ponude, ej. Ni to nije problem, ni to nije problem. E, ti, koliko sam shvatila, ti tražiš klavijaturistu koji peva, ali si dobila ponudu za momka, tačnije budućeg muža. I svekrvu koja će da vam kuva, ej. Dakle, sledeće godine vas dve prijava u majki snajke, to je to. Može. Smena generacija, molim vas. Izvinite. Hvala, Nive. Stanja? Hvala. Ne znam kojim rečima bi opisala ovo dete, devojku, toliko talenta, toliko lepote na jednom mestu, u snalaženju, u kuhinji, sve najbolje ti želim u životu. Da, pozitivne takođe, energije, hvala. Sve. I za kraj, Aleksandra. Jelo je bilo divno, ali Sofijin osmijeh i njena energija su zaista zaplijenili ovo sve. Nadmašili su jelo, da. Pa da. Da. Hvala. Da, tvoj osmijeh je onako začinio ovo jelo. Tako da, Sofija, ja mogu samo da ti kažem svaka ti čast i da ti stvarno želim da ti se sve ostvari u životu. Jo. Hvala vam. Ali stvarno, od srca. Ja sam sigurna. Od srca. Hvala. Baš, obzirom baš. Da ti kažem, obzirom na tvoju skromnost, sigurno. Hvala, hvala. Eto. Dobro. Čuli smo komentare Snajki, one su zaista ishvalile Sofiju. A da vidimo šta kažu majke za Jovanin burrito. Majke, kako se snašla Jovana? Ljubinka, izvolite. Snašla se odlično. Ovo je praznik za nepca, praznik za oči. Hvala, hvala, hvala Ljubinka. Dragana? Maša je ispunila zadatak. Odlično. Hvala. Hvala. Slavice? Jedna prelepa žena, domaćica, vidi se po njoj, osmeh na licu i bravo. Hvala. I za kraj, Vera? Pa ova veličanstvena advokatica Vulić je napravila i veličanstveni burrito. I svaka epizoda koja krene bez tebe i završi se, meni bude žao što te nema. Savršeno si iznijela tu ulogu. A moram da kažem za ono dijete tamo, anđelskog glasa, sine, pjevaj, pjevaj, pjevaj i nikad nemoj stati jer si predivna, predivno pjevaš. Bravo. I da, tekst i pjesme i tvoj glas, ja sam se ježila dok si ti pjevala, zaista. Jeste. Moram to reći. Bravo, hvala puno.
Dobro, Jovana, šta kažeš, kakvi su komentari? Predivni, predivni. Ja sad ne mogu, ja gledam i zavišam Mašu. Znam. Da, da. Sve, a sve gledaš deo je marama, jel da? Da ne, ja vidim šiške i oči, meni dosta, ona je meni Maša. Sjajno, dobro. Čuli smo komentare i Majki i Snajki. Vreme da nam se vrati naš Čeda. Čedo, prijatno. Izvoli degustiraj. Ovako, prvo da kažem, pomirisao sam jedno i drugo i stvarno miriše na burrito. Tačno. Dakle, nema prevare. No, ja ti kažem da je to, jela su oba savršena, da znaš odmah. Dobro, vidi, jesu završena ili savršena? Savršena. Dobro. Tvoj zadatak je da probaš i jedno i drugo jelo. Prvo ćeš nam Čedo reći koje jelo je po tvom mišljenju bolje, a onda i šta misliš koja od njih dve je pravila to jelo. Ako pogodiš, a ti se potrudi, molim te, osvajate dnevnu nagradu i ovo ide u humanitarne svrhe. Da ti kažem nešto, teško će biti neke velike razlike da su sastojci isti. Tako je. A i koraci su, boga mi, u spremanju bili isti, ali bar nešto da presudi. Jedno je slanije. Ako je logika, desna strana je snajka. A ne, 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 ne. Ako je logika, lepo si rekao. Ali ovde, ja nemam baš neku logiku, pravo da ti kažem. Ako je logika... A pošto je skoro slično, ja bih ipak dao... Ko je bolje? Pa ja bih možda pre ovde, jer je malo sočnije. Dobro. Ovo malo suvlje, ko sad voli ovo, ali ako je ovo stvarno... Po tebi je desna strana bolja. Kao što mislim da je snajka, mislim da snajkama treba uvek dati podršku. Stvarno? I da na mlađima sve to staje, ako im šta ostane. Dakle, hoćeš da kažeš da je desno jelo bolje i da je to spremala Sofija. Čak i kad bi znao da je tako, voleo bi da... Mlađi dobio podršku, iako i ovo isto izvrsno. Svaka ti čast na takvom razmišljanju. Pogodio si, Čedo! Bravo! Osvojili ste dnevnu nagradu koja ide u naš humanitarni fond. Bili ste divni. Zaista smo uživali i voljeli bismo da, da nam češće dolazite u goste. Veliki aplauz za vas. Hvala. Bravo. Ovo je bilo zaista, zaista divno druženje. Uživali smo, lepo smo jeli i divno smo se družili. Vi nas gledajte i sutra i saznajte koga ćemo to ugostiti. Prijatno! Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku pijetu.